Po prvi put muzičke škole iz Paraćina i Murske Sobote iz Slovenije, inače dve pobratimljene opštine, priredile su zajednički koncert povodom Dana opštine Paraćin. Ja se zaista radujem što je došlo do ovog vida saradnje i nadam se zaista da će to postati i tradicija, jer je lepo da se deca druže i to je obostrana korist svih nas i kolega i uopšte gradova i dece u ostalom. A šta će večeras publika imati prilike da čuje? Veliki repertoar. Iz Slovenije imamo goste koje će, imamo solo pevačicu, imamo gitaru, klavir, violinu, a od učenika naše škole klavir, klavirski duo, saksofon, vokalni sastav, flauta, klarinet. Koncertu dve muzičke škole prisustvovali su predstavnici lokalne samouprave kao i gosti opštine iz Slovenije, Češke Republike i drugi. A da je to zaista dobro zvučalo, uverite se i sami.